Pozdrav youtuberi, u današnjem klipu ću vam preporučiti neke igrice. Evo vidimo neki koment mi je malo pre napisao, ajde napravi neki klip u kojem nam predlažeš neke igrice. Pa rekao ajde, lep koment i onako baš me zaintrigirao pa da napravim neki klip o tome, čisto da predložim neke igrice, pošto ono smatram da sam dosta igrao igrice, čak i previše nego što je trebalo, ali da sam uvek igrao, znači, dobre igrice. Nikad nisam ušao u neku igricu i igrao do kraja neku glupost. Tako da, otprilike, aj sad idemo onako redom. Recimo, što se tiče pucačina, predložim vam sigurno da igrate ovaj Crysis i Crysis 2. To su one igrice, baš perfektne pucačine koje uživate dok igrate, perfektna grafika, naravno treba vam dobar komp. Onda ovo je neka pucačina na foru Svemira, Dead Space, znači to mi je moja omiljena igrica, je sad većini se neće svideti, ali to je moja omiljena igrica, znači prešao sam je dva puta, to vam je nešto ovako, sad ću da vam pokažem, ne znam da ima baš neka slika, neću da vam pokazujem neki video ili da ubacujem, pošto bi se mnogo cimao oko toga. Recimo to mi je ovako, znači grafika je perfektna. To mi je ovako, grafika je perfektna, imate neke delove gde se malo možete da plašite i tako to. To je baš onako za mene, ja volim svemir i tako to. Ali znači Dead Space i Dead Space 2, to su ono moje omiljene igrice. Sad Half-Life, onako prvi deo na onaj drugi, znači Half-Life mi je perfektna isto pucačina. Max Payne 1, 2, 3. Suffering, ko nije igrao, pa to je možda sad, ne znam kako je grafika, ja kako se sećam, bilo je dobro ono kad sam bio mlađi, Suffering drugi deo i Suffering 1, to mi je kao Max Payne sa đavolima, znači to je isto kao Max Payne sa đavolima, evo ovako to izgleda od prilike. Vidimo još jednu sliku, neću da ubacujem klipove. To je to, dalje, šta sam ovdje stavio, Wolfenstein i Call of Duty, Medal of Honor, Battlefield, to sve ako ste prešli, mislim ja sam prešao sve živo, ko zna koliko pucačina sam prešao, niti znam, evo sad sam prešao ovaj Rage, znači to sam imao jedan gameplay, nije loša igrica Rage, ali kažem ovo su neke igrice koje bi stvarno preporučio, znači Crysis baš ono pucačina. Dalje, sve moguće igrice, Mafia, Mafia 2, GTA, znači dobro to svi znaju, Assassin's Creed, mislim to nemam šta pretjerano da pričam o tome. Mafia prvi deo je pre bila moja omiljena igrica, pre nego što je izašao Dead Space, znači to je igrica ono, nemam pojma koje godine je bilo sigurno 2004. 5. znači to tad kad je izašlo ono, da možete da uđete u kola i sve živo. To je bilo perfektno i zato što je vreme onako 1930. godina i zato mi se sviđa, znači nije kao, nekako ima ona muzika, ona neka stara, ima neki šmek ima, Mafia 1 gameplay, da imam kako je to grafika. Sad, evo da vidimo, pa nije loše ni ovako kad se gleda, evo vidimo grafika, ja ću ovo zoomirati na Camtasi. Ubedljivo igrica sa najboljom pričom, znači tako bi mogo da je nazovem, ubedljivo najbolja igrica sa najboljom pričom. Onda ovo đavolske igrice, prototip, to sigurno znate šta je, znači ono penjete se po zgradama, ubijate, koljete. I ova igrica koju malo ljudi zna, Legacy of Kain. Sad ćemo imati Legacy, imamo gameplay, game, play. To je jedna perfektna igrica, ja mislim da je to, stvarno bih vam preporučio ako niste igrali, pogledajte na YouTube neki gameplay. Da vidim da uđem negde, ovo su sve neke slike, ono, jako čudne, nijedna ne pokazuje neki gameplay. Pa evo ovdje recimo, da, u nju bi mogao da upadnem. Ovo je slika iz te igrice. Imate, znam, sećam se da imate kao mačeve da birate, imate zemljani mač, vatreni, vazdušni, vodeni, kao nešto na foru kao elementi zemlje. Ovo je, imate dva lika, imate njega, imate jednog što u pravom svetu kao pije krv, ovaj ovdje usisava duše, valjda, nemam pojma. Ali znam da igrica ima perfektnu priču i da je perfektna. Znači, ovo je Legacy of Kain Kane. Što se tiče strategije, tu bih vam preporučio ovaj Age of Mythology, Age of Titans, to je nastavak kasnije. Onda ovaj Ancient Wars Sparta. To vam je slično kao Age of Empires 2 i 3. Znači, ko je fan Age of Empires 2 i 3, naravno i to sam prešao i to je dobro, ali to je malo starije, ne znam koliko bi vam se svidjelo. Sa lošijom grafikom, Age of Mythology ipak nema toliko loše grafiku. Znači Age of Mythology, Age of Titans, Ancient Wars, Sparta, znači to je igrica koja nije toliko onako dobra, ali za mene je perfektna jer ja volim te sekirčiće i to kad se gađaju strelama i to. Onda Praetorians, mnogi nisu igrali tu igricu, ne znam zašto.
Ja mislim da to je jedna od najboljih strategija. Single player, znači kao što vidite, ja ne volim multiplayer igrice. Jer single player, evo da vidite jednu sliku, da imamo neke malo veće. Single player igrice, kad se pređu, ti znaš da si prešao. Ovo je multiplayer, ovo, ceo dan se okrećeš, jedno te isto. I na kraju opet ništa ne uradiš. Evo da vidimo kako izgleda otprilike taj Praetorians. Vidimo perfektne grafike, imate razne zezancije i nije kao Age of Empires, znači na drugu foru se prave vojnici i to, kad se to skonta, onda će vam biti perfektna igrica, nećete moći da izađete. I Warcraft sam stavio ono ovako, isto single player sam prešao ono sve delove koje ima. E sad vožnje, samo znam Need for Speed, znači svaki deo ono od kada je izašao, od 2000. godine svaki sam prešao. Tako da ono Need for Speed od Undergrounda, Carbona, nekih, ne znam ni kako se zove, nebitno. Sportske, FIFA i PS, znam da sam FIFA igrao baš dosta, PS onako, ali eto FIFA i PS. I stavio sam ovde jednu Mario, znači van konkurencije, to je igrica, mislim, najbolja svih vremena, nema šta da se priča tu. Jednostavno, evo sad sam igrao, ono, pravio sam gameplayove, evo tu mogu video da neki pokažem. Znači, pravio sam gameplayove, ajde bro, učitaj šta je, evo, nešto zaboga. Evo. Pravio sam gameplayove te igrice i mogu da vam kažem da kako sam je igrao tamo kad sam imao 5-6 godina, dobro, imao sam 7-8 godina možda, kad sam je igrao, da sam isti osjećaj imao i kad sam igrao sad u 22 godine. Znači to je igrica koja jednostavno ono kad upadneš u rupu te toliko iznervira da je to nemoguće i to je jednostavno po meni najbolja igrica. Može neko da kaže kao grafika neka, uopšte nije bitno kakva igrica ima grafiku ili jednostavno to je igrica. Znači to je igrica, kad bi rekao igrica to je Mario, razumete, znači to je to. I sad šta bih još mogao da vam preporučim, to je to, nemam pojma, ono, mislim da ste dosta čuli. Znam da ću posle 15 minuta, ovo sam sve sad skarabuđio za jedno 15 minuta, sad za 15 minuta dalje imam da se setim još 10 novih igrica kad budem izbacio klip, ali nema veze. Ovo je otprilike to i kažem, moja omiljena igrica je Dead Space 2, zato što, ne znam, imaš nekad kad ovako izgasiš svetlo noću i kad igraš, imaš nekad napad adrenalina, malo ti surdukne kroz glavu i kroz telo, tako da to je za mene to. Hvala što ste gledali, pa mogo bi se reći tutorial o predlaganju igrica ili tako nešto, nebitno. Ipak hvala što ste gledali i nadam se da ste nešto naučili.